Tokom predstojećih praznika, mnogi vlasnici pasa ostaće kod kuće jer nema ko da pazi na njihovog ljubimca dok su odsutni. Bilo da je u pitanju jedan ili više dana, pas ne može da brine sam o sebi. E, baš zato u Bačkoj Palanci postoji mesto gde psi mogu da borave nekoliko dana uz kompletnu negu, a kako sve to tamo izgleda, čućemo ovoga jutra od našeg Miroslava Karanovića. Pa, Miroslave, da čujemo da li vlasnici mogu biti bezbrižni kada ostave svoje kuce u ovom prihvatilištu. Mogu svakako, Miro. Ovde trenutno imamo tri psa i vidjet ćete ih nešto kasnije. Kako nam je rekao doktor Dragan Puđa, tokom novogodišnjih praznika svi kapaciteti će biti popunjeni, oko desetak pasa može ovde da boravi. Kao što rekao Dragan Puđa, veterinar je naš gost. Dobro jutro. Vrlo zanimljivo, jedini prostor u gradu gde vlasnici eto, tokom praznika ili kada god da otputuju mogu da ostave svoje ljubimce. Tako, dobro jutro i sa naše strane. Tako, radi se o pansionu koji pripada veterinarskoj ambulanti, gde imamo naravno nadzor nad vlasničkim psima 24-časovno od strane kako osoblja koje radi u našoj veterinarskoj ambulanti, tako i od strane veterinara. Znači, psi zaista kada se ostave ovde budu na bezbednom mestu. Sa njima se naravno radi, imamo i aktivnosti u toku prepodneva, poslepodneva naravno i vlasnici znači ostavljaju uglavnom svoje kućne ljubimce, male rase pasa u pansionu. To su naravno novogodišnji praznici koji je tako sad prestoje i naravno to su godišnji odmori, tada nam je kapacitet potpuno pun, a u toku godine neki produženi vikend ili nešto, takođe i tada primamo kućne ljubimce. I kako psi reaguju kada dođu ovde prvi put? Evo, ovaj Maltezer je, čini mi se, prvi put. Jeste, imamo naravno taj neki period prilagođavanja u zavisnosti od broja dana koji oni ovde borave kod nas. Mi u principu ne znamo karakter tih pasa, da li oni su saradljivi sa drugim psima ili naravno nisu, tako da prvih otprilike jedan do dva dana moramo da uđemo u da kažem, srž probleme, jer njima zaista ovo stresan moment odvajanja od vlasnika. Uglavnom su to psi koji se drže u kućama i stanovima, tako da oni, pored toga što dolaze i u drugi prostor koji je njima stran, govorimo o psima koji dolaze i borave prvi put kod nas, a samim tim je problem jer se odvajaju od vlasnika. Tako da zaista postoji tu neki komplikovanija metoda pristupanja uopšte ovom, jeste ovo sve ovako lepo i naravno mi smo njima posvećeni, ali zaista im prilazimo na najbolji mogući način kako bi oni prevazišli taj problem prvo odvajanja od kuća, samim tim i od njihovih vlasnika. Ajde da nastavimo u tom duhu novogodišnjih praznika. Petarde su nešto što svake godine izaziva velike probleme. Nedavno smo baš mi na RTV objavili da oko 5000 pasa premine od straha usled pirotehničkih sredstava. Ovde toga nema, je li tako? I kako... Gde nema? Nema. Ovde u okruženju, znači ovde su psi potpuno bezbedni, ne dopire zvuk do njih, da, konkretno ovde. U našem pansionu, naravno, ali nisu bezbedni psi koji se nalaze i ostaju u kućama, jel tako, i naravno i pogotovo psi koji borave u dvorištima, jel tako. Ove godine nešto ranije krenulo korišćenje pirotehničkih sredstava nego obično ove godine unazad, jel tako, i zaista su nešto i bučnije nego što su bile neka sredstva, su mnogo jača. U principu, veliki problem imamo svake godine sa pucanjem petardi, jel tako, vatrometa i svega osnovna. Ostalog što nas čeka, počelo je, ali će biti mnogo glasnije i mnogo bučnije, mnogo jače narednih dana. Zaista je veliki problem. Prvo, jeste veliki broj pasa, izgubi život, kako, što je to zaista jedan stresni moment i naravno da utiče na njih vrlo stresno. A s druge strane, onog momenta kada krene to pucanje petarde i svega ostalog, od samog straha i svega ostalog, oni su skloni bežanju i sklanjanju u neka sigurnija mesta, pa iz tog razloga stradaju na ulicama u smislu udaraca od automobila, a naravno i da dešavaju se i srčani udari, tako da je veliki problem zaista koji imamo i koji prati ovaj period koji nam sad dolazi.
I evo, za kraj malo da govorimo o nezi pasa tokom zimskog perioda. Dobro, samo još nešto da kažem vezano za ove petarde, da zaista apelujemo da koliko je moguće da se što manje koriste i da se, naravno, vlasnici obrate svojim izabranim veterinarima, jer zaista danas postoji čitav niz preparata koji se koristi kako bismo smirili našeg psa koji se nalazi da li u kućnim uslovima ili se nalazi u dvorištima. Koliko je moguće ti psi koji se nalaze u kući za vreme novogodišnjih praznika, kada očekujemo zaista veliki atak pirotehnike, tako je, da pojačaju muziku i da naravno budu blizu svojih pasa, ukoliko naravno odlaze od kuće, da se zaista obrate nekom pasionskom smeštaju gde će biti oni zaista na sigurnijem mestu, pa koliko je moguće da zaista smanjimo smrtni ishod i naravno teža stanja njihovih vlasnika. Što se tiče same nege u toku ovih zimskih meseci, bitno je samo da kažem da je veliki problem sa psima koji se nalaze u kućnim uslovima, a naravno zbog obavljanja svojih fizioloških potreba to obavljaju napolju. Tako da bi trebalo voditi računa da u toku zimskih meseci to ne bude rano ujutru, niti kasno uveče izvođenje, s obzirom da je vlažno tlo onog momenta kada smo se vratili iz šetnje, da obrišemo obavezno šapice, da ih ne ostavljamo mokre, nego da ih prosušimo fenom. To je čisto iz nekih zdravstvenih razloga, jer se kasnije nakupljaju i stvaraju neke gljivične infekcije na šapama, da prosto male rase pasa utoplimo, u smislu danas postoje na tržištu i ti džemperići, jakne, verovatno ste i videli da se gradom šetaju. Čak i markirani, da. Čak i markirana garderoba, tako je. Čizmice, cipelice i sve ostalo što već ide u kompletu, jel? Tako da posebnu pažnju treba obratiti na zagrejavanje, znači da prosto ne izlaze direktno iz tople prostorije u hladu, nego bi bilo dobro da imamo recimo neki međuprostor tople prostorije, pa recimo neki hodnik koji ne grejemo, a koji nije, gde nije temperatura kao što je spoljna. Tako da na te stvari treba obratiti pažnju, a sve ostalo, naravno, kupanje, nega, četkanje, ostaje naravno onako kako su oni to i do sada radili. Ne česta kupanja, s obzirom da ih često izvodimo napolje, pa iz tog razloga bi na to trebalo obratiti pažnju. Kupanje, nakon kupanja 24 časa pas bi trebao da boravi u kući, znači da ne napušta toplu prostoriju, pa bi tako trebali vlasnici da se organizuju. Hvala puno, hvala na svim ovim savjetima. Doktor Dragan Puđa, veterinar, govorio je za jutarnji program RTV-a. Senka, Miro, toliko za ovaj četvrtak iz Bačke Palanke. Hvala ti puno, Miki, i tebi i doktoru koji je dao sve ove korisne savete kada je u pitanju zdravlje naših kućnih ljubimaca i po ovoj hladnoći, a kada